godine. Bili dramaturg, je li tako? Pa bio sam prvo bibliotekar, pravo da kažem. Bio sam bibliotekar, pa sam bio mlađi dramaturg, to je bila kancelarija preko puta upravničke kancelarije, pa onda sam bio mlađi dramaturg, pa stariji dramaturg, pa umetnički direktor, pa tako da sam prošao sve ono od Šegrt, Kalfa, do, da tako kažemo, majstora, pa sam, nije mi bilo teško, nije mi bilo daleko iz ove susedne prostorije da pređem u upravničku i tu sam se zadržao dugo, 13 godina. Ranije sam bio još isto dosta godina, dok me Mira Trajević nije pozvala da zajednički radimo Bitev 67. Onda sam se 85. vratio u Jugoslovensko-Dramsko, gde sam tradiciju veoma dobro znao i tamo mi stoji kao ikona, velika moja slika ogromna u fojeu. To, i tamo, kad dođu na Bitev, onda se ovi slikaju, sam ne mogu da veruju da takva slika tamo. Pa pošto me drže kao ikonu, onda ja ih volim i tako i dalje, ali pratim ih. Pa da vam kažem, kao što sam ja pratio tradiciju Velibora Gligorića i Milana Dedinca, koji su bili raniji upravnici, i Bojana Stupicu i tako dalje, tako oni prate tradiciju svih njih i mene. I mene koji sam u teškim vremenima dosta uspeo sa sličnom garniturom koja je sad tamo, znači Cvejić i Gorčin, tako da to ide u istom smeru. To nije isto da kao da sam ja tamo, imao svoje pomake, svoje iskorake, svoje novosti, svoje interesantne stvari, ali mislim da ta visoka kriterijum da se prikazuju dela visoke literarne vrednosti i scenske vrednosti, to je tradicija, da se pažljivo biraju domaća dela, klasika na nov način i tako da je to sve u tome, a konkretni izbor uvek zavisi od trenutka. Kako vam uopšte izgleda produkcija i repertoar, ne samo Jugoslovenskog dramskog pozorišta, nego uopšte u Srbiji danas? Pa mislim da je teatar na Terazijama se dosta osovio, kako se kaže, da je on na visokom nivou radi musical i komade sa pevanjem, da je to nekad bio čisti zabavni žanr, a danas, kao i u Njurku, a vi ste živjeli dosta u Njurku, pa znate da je to da je musical, naravno se gleda, odlazite gledati. Kako ne, da. Da je taj musical nešto ozbiljno i da to ne, je predrasud da to nije. To je prosto njihov žanr kojim oni, recimo, šta ja znam, igraju po Igou, jel, već godinama Jadnike i to je tako ozbiljna tema, samo što oni još plus i pevaju, a i opera je jedna ozbiljna stvar, pa isto pevaju. To je jedan specifični američki žanr koji nije bio mnogo voljen, ali sada je, evo, voljen i to je stvarno na visokom nivou i Kubratović to jako dobro vodi sa rediteljima tamošnjim i Kokanom Mladenovićem i tako i sad se Briljantin sprema, znači ti klasični muzikli se spremaju, a ja svaki put kad odem u Njujork, iako ja tragam za ovim novim stvarima koje su uslovno za ovom avangardnim, uvek idem da vidim da bi se orijentisao jedan musical. Ovoga puta sam gledao šta sam gledao, setit ću se. Dobro, setit ćemo se kasnije. Ima dosta dobrih predstava i sad trenutno na repertoaru, jako dobri. Naravno, oni su, idu toliko daleko, njihove produkcije su ogromne. I to je beskreno skupo, jeste. Da. Čak su i karte jako skupe, to je znate. Jeste, meni je, ja sam bio gost nečije, pa sam bio u trećem, četvrtom redu, ovdje mogu da gledam 10 predstava da plaćam karte ovdje u Beogradu, tako da... Tačno tako. Svesni smo situacije u kulturi danas, vi to pratite i znate, možda čak bolje i od mene, odnosno, a to je situacija uopšte i u Narodnom pozorištu i Beogradskoj filharmoniji, upravnik bivši Predrag Ejdus je... Rekao sam već da je bivši je podneo ostavku, traga se za novim upravnikom Narodnog pozorišta. Kako vama to izgleda i kako uopšte srediti ovaj situaciju? Ne samo što se Narodnog pozorišta tiče, nego uopšte pozorišta. Ipak ćemo da krenemo od Narodnog pozorišta. Ja sam o tome dosta pisao da su to u stvari mastodonti, dinosauri, koji postoje samo na Balkanu, praistorijski, gde se pod jednim krovom, bez obzira koliko scena imaju, nalaze drama, opera i balet, to je ostatak romantičnog pozorišta, ima i samo u Zagrebu, ima u Osijeku, ima u Sarajevu, u Novom Sadu, u Beogradu.
i ne, to ne može da bude zajedno. Često je prepreka sam taj kako nešto što je osnovano 60. godina, pa opera i valjda su vrlo brzo počeli početkom 20. veka i tu nekako, kako to sada razvojiti, jer to ime je tradicionalno. Treba malo pogledati, kao što su mnogim stvarima trebalo pogledati u ekonomskom smislu, u mnogim drugim stvarima Slovence. Oni su jednostavno potpuno razdvojili, a ostavili ime. Tako da se zove narodno gledalište drama, narodno gledalište opera i balet i nemaju nikakve veze, potpuno dve uprave. Da su pod istim krovom. Nisu pod istim krovom. Nisu pod istim krovom. E, to je važno rešiti. Ne, da su pod istim krovom, onda to bi opet bilo isto. Ne, to ne mogu se gurati, ta tri tako ogromna ansambla, to ne može se termini naći. I pored Raše Plavovića, one male scene, to je nedovoljno. Razumete? Prema tome, tu se može igrati nešto što se novo napravi 2-3 puta mesečno, a vi kao čovjek te iste struke kao i ja, možete zamisliti šta to znači. To imate. Treba se daje mnogo više jedna predstava i dok se to ne reši, ja sam Brajeviću sam govorio da se to mora radikalno rešiti ili izgraditi nova scena ili jedna scena proglasiti narodnim pozorištem ili ne znam, sporazumeti se sa Sava centrom i ne znam već kako ili kao što je bilo ono u Zemunu da je tamo bila opera i šta ja znam, a da nije bilo da opera više nije bila tu, a da se gradi, najvažnije se gradi ta opera i onda, da bi onda bilo. Ovako je gotovo nerešeno. To je jedna kvadratura kruga koja, ja ne znam, nema toga čarovnjaka koji bi to uradio i jeste treba smanjiti ansambl, morat će se smanjiti ansambl. Da, to je veliki problem. Mora se u saradnji sa ministarstvom, ne može se samo u ministarstvu, mislim da uradi to jedan čovek koji je na čelu pozivu, pa samo da predlože rješenje, to mora u tesnoj saradnji da bude. Mislim da je gospodin Eidos predložio varijantu da se stalno zaposleni pređe na potpisivanje ugovora, ali to treba regulisati zakonom i tako. Ali zakone još nema. To je jako, zakone još nema. Ja sam kada je dolazio još Lečić, rekao ja ću prvo da rešim zakon, pozorišni, ja sam rekao to je poslednje što će rešiti. Pokušati rešiti, pa neće rešiti. Koliko je još bilo ministara posle toga i niko nije. Pa mi je da četvr.